Iako su legli zagrljeni, Taras Simov i Nenad Aleksića opet nisu mogli da nađu zajednički jezik. Naime, njemu je zasmetalo njeno ponašanje, pa joj je skrenuo pažnju. Šta ti je, što si opet depresivan, pitala je Tara. Mislio sam da ćeš biti malo stabilnija kada uđem u neku priču, ali ne vredi. Neke stvari si u drugarstvu umela da iznivelišeš, sada nikako. To kretanje glave ja to ne trpim, objašnjavao je Ša dok je ona odlazila. Malo više glumata, poručio mu je Đedović. Ne mogu ja to da trpim, sve gore i gore. Ja nemam 3 godine. Mora mnogo da se koriguje i da ceni šta mi se izdešavalo. Ona ima obsesiju. Govori mi za ljude koji sede pored mene, a pritom su to njene drugarice. Nastavljao je Ša.